Dakle, čuli ste od naše gošće. Rado svet dolazi u Srbiju, međutim i Srbija rado ide u svet. I to brzinom drumske strele. A kada će ta strela poleteti? To će nam reći naš reporter Tanja Zidović, koja se nalazi u radionici Mašinskog fakulteta. Izvoli, Tanja. Na čuvenoj stazi Formule 1 naša drumska strela, koja sada vidite iza mene, izgleda ovako, jer je studenti pripremaju za naredno takmičenje. Moj sagovornik, Ninoslav Marinković, dobro jutro. E, sada vi ćete da nam kažete o kakvom takmičenju se najpre radi. Ovo je najprestižnije studentsko takmičenje na svetu. Održava se širom Evrope na trkačkim stazama. Ove godine mi idemo na čuvenu stazu Formule 1 na Hockenheim ringu i za to se trenutno isprema. Vi se spremate, evo vidimo ovde. Koliko je potrebno vremena? Prvo recite, dok li ste stigli u kvalifikacijama, pa ćemo malo više onda posle o samoj formuli. U kvalifikacijama, radili smo kvalifikacije za 6 takmičenja, na 5 smo prošli, tako da smo birali 3 takmičenja. Prvi put smo birali takmičenja koje mi želimo otići. Jedno od njih je baš to takmičenje u Nemačkoj. I za to sada pripremate, jel tako, formulu? Koliko je potrebno vremena da se jedna ovakva formula napravi? Ovo je rad studenata od oktobra do juna meseca, konstantno i za vreme ispitnog roka i van ispitnog roka. 50 studenata radi dan i noć na ovom vozilu kako bi ga spremilo za takmičenje. Dok li ste stigli sa pripremom? Vozilo je završeno, s tim da nam je na takmičenju u Italiji, nažalost, crkao agregat, tako da sad trenutno to popravljamo i spremamo za ostala da takmičenja. Šta vam je neophodno? Još je pretpostavljam da je za dobar uspeh neophodan i dobar motor. Tako je. Potrebna su nam finansijska sredstva kako bi mi uopšte mogli da odemo na ta takmičenja, zato što, nažalost, takve kvare da mu nema spasenja, nema popravke. Dobro. Vi kao studenti, znamo da studenti nemaju mnogo novca i da studenti se snalaze, a ovo je im pohvalno da sami svojim rukama sve radite ovde u radionici. Ako neko želi da vam pomogne, kome može da se obrati? Možete da se obratite na mail formula.student@stt.org.rs. Takođe, taj mail stoji i na našem oficijalnom web sajtu, tako da možete posetiti, ukucati samo drumska strela, daći će vam naš sajt i tu možete vidjeti sve podatke kako nam možete pomoći. Želimo vam puno uspeha, nadamo se da ćete otići na to takmičenje i da ćete nam doneti nagradu. Evo toliko za ovo javljanje iz radionice Mašinskog fakulteta. Dragana. Hvala Tanji i tebi tvoj.